Mislim da se ovde radi o jednoj uobičajenoj srpskoj porodici koja ulazi u neki niz nepredvidivih i vrlo često neželjenih situacija. Nismo mi tu da ispravljamo svet, već da uradimo reklamu i uzmemo pare. I ovo nije debatni klub. Taj moj lik konkretno vezan za tu marketinšku agenciju, kao jedan vrlo ambiciozan, poslovan čovek koji prati neke savremene trendove. I ono čemu je Sloba insistirao jeste da bude taj moment istinitosti koji nije lako postići u takvoj formi, prosto u toj vrsti igre. I onda kad ga imamo, kada je tačno, kada je iskreno, onda tu može da bude i bolno i da se publika saživi sa tim likovima. Prijateljstvo, pre svega, divne ljude za saradnju, lakoća. Hoću da se vidimo večeras. Da se iskupiš ili da me ubeđuješ?